učesnici 11. kongresa Saveza psihoterapeuta Srbije. Dozvolite da vas pozdravim kao predsednik Saveza i da ovaj deo našeg kongresa posvetimo dodeli nagrade Vladete Jerotić, koja je ustanovljena pre 3 godine i danas imamo čast i zadovoljstvo da kao četvrti dobitnik ove prestižne nagrade bude profesor dr. Tijana Mirović, koja je u nekom, da kažem, renesansnom smislu psihoterapeut, što znači da je tokom svoje edukacije prošetala se kroz razne modalitete, a ona je i REPT terapeut, pod jedan, pod dva, sistemski porodični terapeut, i ono što je u stvari sad čini mi se njen primarni identitet profesionalni, to je schema terapeut. Ona je do pre 2 godine bila profesor na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu, gde je predavala predmet psihologija, a istovremeno je vodila savetovalište Mozaik. I ono što je veoma važno, to je da je zadnjih, ja mislim, 5 godina ona osnovala Centar za shematerapiju Beograd, koji je u stvari u ovom delu sveta, znači od Slovenije do Bugarske i Grčke, ona organizuje treninge i istovremeno gaji jednu novu generaciju shematerapeuta. Tako da je ova nagrada potpuno zasluženo dodeljena Tijani. I Tijana, hvala vam i molim bi vas da malo prokomentarišete nagradu, odnosno vaše delo. Hvala, Zorane, na ovom lepom uvodu. Poštovani Zorane, poštovani članovi predsedništva Saveza društva psihoterapeuta Srbije, koleginice, kolege, hvala vam. Hvala vam za ovu nagradu, hvala svima koji su učestvovali u predlaganju, koji su učestvovali u procesu odlučivanja, kao i vama koji ste mi posle informacije da sam je dobila slali poruku da čestitate i da kažete da zaslužujem. Mnogo mi je to značilo, jer ova nagrada je zaista ogromna čast. Prvo, čast je dobiti je od Saveza psihoterapeuta, našeg stvarno najvećeg i najznačajnijeg strukovnog udruženja, kome ja onako svim srcem pripadam. Zatim dobiti nagradu koja nosi ime stvarno jedinog jedinstvenog doktora Jerotića je za mene prosto neverovatno. On je, možemo to kažem, u skladu sa onim čime se bavio, jel, apostol nekog evanđelja, odnosno dobre reči o psihoterapiji, i svi ti principi razvoja naše struke, edukacije, supervizije, izdavaštvo koje nam je doktor Jerotić ostavio u nasleđe su temelj zaista na kome ja vidim da počivaju naši ti zajednički napori i saveza i nas kao, jel, individualnih članova. U tom pokušaju da stvorimo, jel, neko društvo u kome psihoterapija zauzima mesto koje pripada i koje potrebno, ja bih rekla. U nekom tom smislu ja vidim da smo svi mi nosioci tog zaveta i da jeste naša lična i moralna dužnost da struku i ESNAF dovedemo tamo gde verujem da bi on volao da pripada i sada i u budućnosti. U tom duhu i smislu ja nekako onako, baš sa posebnom čašću prihvatam ovu nagradu. Prirodno kad čovjek čuje da je dobio nagradu, valjda da se vraća tako nazad, ima razne asocijacije. Meni se odmah vratila jedno iskustvo sa profesorom Jerotićem, jedna lična priča, negde 90-ih se to desilo, on je u Domu omladine držao predavanje, više se ne sećam ni o čemu, ali se sećam da je u jednom momentu ispričao kako se u svetu sve više razvija prenatalna psihologija i da, pošto misli da ne zna dovoljno o tome, da se odmah pretplatio na časopis koji mu stiže iz Amerike, jel, gde se prati ta istraživanja. Ja sam onako ostala potpuno zapanjena, prvo naravno time ono kako je u vreme krize, sankcija, svega, uspio se pretplati na časopis da mu stiže, a naravno mnogo dublje od toga, nekako tom pozicijom da i dalje hoću da učim, da i dalje hoću da čitam, da i dalje hoću da delim svoje znanja. Svaki put me je potpuno onako ostavljalo bez daha, ta puna sala koja je uvek bila kada je profesor Jerotić govorio, kao i oni spontani komentari ljudi dok izlaze sa predavanja ili dok slušaju, koji kažu, jel, ovo je strašno važno, strašno je vredno da slušamo ove priče i da učimo o psihoterapiji u doba krize. Meni je to nešto što mi je jako važno, tako da ideja da dobijem ovu nagradu i da je to neki korak u tom smeru, stvarno mi jako puno znači. Ona mi mnogo znači i zbog toga da sam, eto, baš ja četvrti dobitnik, pogotovo posle troje stvarno sjajnih ljudi, i za mene
uzori modela u nekim delovima mojeg puta i moje prakse. Prvi dobitnik, naravno, ste vi, Zorane, to znamo, ali ovaj, ja bih da kažem da vi meni jeste bili zaista uzor u velikom smislu to da psihoterapija treba da izađe iz četiri zida, da treba da izađe iz samo toga, da je naša negde dužnost i da edukujemo ljude o tim temama, da pišemo na tu temu, da razgovaramo sa novinarima, da zaista pokušamo napraviti neko društvo koje će biti, ono, što bi se reklo, psihoterapijski informisano. Ovaj, i to mi je bio veliki podstrek zaista. Profesorka Nevena Čalovska je bila moja edukatorka i neko ko me supervizirao, neko ko me užasno mnogo naučio terapijskom odnosu, ono što je za mene lično mnogo važnije, ona je me naučila jel, koliko znači kada te edukator i supervizor podstiču, podržavaju i stvarno sreću sa osmehom i nežnošću. Mislim, ja kad pomislim u profesorku Čalovsku, ja pomislim na njen osmeh i na tu podršku i na neko brao tićo koje ona usput onako kaže. Profesorku Milenković nisam imala prilike da upoznam, niti se sa njom sarađujem, ali mi je ovaj, kao neko ko se isto bavi integrativnom terapijskim pristupom kakve šema terapija i koje je 17 godina proveo u obrazovnom kontekstu, umetničkom obrazovnom kontekstu, ja, njen rad vrlo dragocen i imala sam prilike ga pratiti. Tako da, nekako, slušajući ovoj nagradi, odnosno da ću je dobiti, imala sam i to i neki doživljaj, ono, velike su ove cipele njih troje, ali i veliki koraci za pratiti, ali ono, drago mi je što imam tu priliku. Zbog svega ovoga, zaista možda to sad nekako čujete i u mom tonu, ovaj, pored toga što sam osetila veliku stvarno radost, zaista sam u nekom smislu ostala bez teksta. Jako sam razmišljala, spremala se šta da kažem, kako da kažem, kako da iznesem sve ovo danas, jel, zato što osjećam da je nekako veliko, s druge strane, ko me zna da je meni dosta teško da pričam o sebi i svom radu. Tako da, ovaj, ko pravi terapeuti, ste me natjerali da se izložim nečemu što je ono, na skali, jel, sud jedinice prilično onako visoko. Ovaj, ja, naravno, kao i naši klijenti, tačno sam uhvatila sebe kako ovaj, pribegavam tim zaštitnim strategijama. Jel, s jedne strane, napisala sam govor i pisala sam ga 3 sata i onako obsesivno mislila o njemu i sad ga imam pred sobom, a rekla sam sebi, nikad u životu neću čitati ovaj, govor i tako dalje, pa eto, nikad ne reci nikad. Mislim, došao i taj moment. S druge strane, nekako, pošto mi jeste teško da pričam nekako samo o sebi, odlučila sam da nešto kažem kroz zapravo zahvalnost ljudima koji su bili tu celog ovog mog puta od neke početaka terapije do danas. Neću ih imenovati, jer ne želim prosto nikoga da zaboravim, ovaj, ali mislim da će se oni prepoznati. Ovaj, moja terapijska priča, to je isto jedna možda smešna anegdota, manje poznata, počela je 84. godine kad sam imala 7 godina. I kad sam gledala Sivi dom i videla Žarka Radića i rekla ja ovim hoću da se bavim. Ovaj, nisam znala tada da je to psiholog ili psihoterapeut, samo sam znala da hoću da radim sa onima koji pate, kojima treba pomoć, a ne mogu da nađu nigde sem u okviru jel, te nekako jel, pomoći tog tipa. I nije me to puštalo, mislim, to me je držalo svih narednih 11-12 godina, znala sam da ću da upišem psihologiju, mislim, nadala sam se da ću da upišem, ali sam znala da to želim, negde sam znala da ću ići i do doktorata. Ovaj, i da ću iskoristiti prvu priliku da učim terapiju, ovaj, tako da sam ako prilično bila dosadna, sve dok me tada Jasmina Radanić nije primila na behavioralnu terapiju u drugoj godini fakulteta, a onda u četvrtoj sam iskoristila prvu priliku da počnem malo da radim, tada je bilo ono grozno doba, dolazak velik broja izbjeglica kojima je bila potrebna neka vrsta pomoći, ja kao neko ko je stvarno kažem to uvek žao da radi sa tim najugroženijim populacijama, tu sam krenula i shvatila da to jeste i da zaista mora da bude moj poziv. Ovaj, kako se to dalje razvijalo, Zoran je negde rekao u ovom uvodu, tako da ja neću previše na tu temu da kažem, ali stvarno želim onako da se od srca zahvalim mojim učenicima, jel, ovaj, zato što deo ove nagrade zaista pripada njima. Ne samo što su tu bili moji prvi klijenti, ali oni su verovali negde mogu da im pomognem, dolazili na razgovore što u doba krize, što redovno, jel? Ovaj, i ta vera je bila čak i onda kad ja nisam verovala u sebe, svi se sećamo kako biti terapeut početnik, ali kako sumnješ da išta pametno i suvislo možda da daš ili da kažeš, bar je tako za mene bilo. Ovaj, oni su me stvarno učili terapiju, oni su pristajali da ih snimam, da nosim te snimke na superviziju, tako su mi bukvalno omogućili da postati terapeut. Znači u tom momentu oni su bili moji jedini klijenti. A dugujem i veliku zahvalnost i njima i studentima zato što su me zapravo naterali
kroz svoje nerazumevanje pitanja pod pitanja da naučim da prevedem te naše komplikovane termine i stvari na neki jezik koji čak i neko sa 15-16 godina može da razume i zapamti. To je bila ogromna škola, jel? Ove, sve vreme sa tim, ja sam se edukovala i ova tri terapijska pristupa koje ste čuli. Juče sam nekako sabrala da sam imala nekih 17 edukatora i supervizora i tri psihoterapeuta koji sam išla na svoju terapiju i stvarno ogromnu zahvalnost dugujem tim ljudima zato što svako od njih zaista utkao neki deo sebe u ono što sam ja danas i zaista mislim da važan deo ove nagrade pripada i njima. Ogroman deo nagrade pripada mojim kolegama iz psihološkog savjetovališta Mozaik, bilo onima koji su tu, kao ja kažem, ono, zvanično kao stalni saradnici, bilo onima koji su dolazili kao gosti. Ja bi se svakako teško isto, mene treba pogurati, ali teško bi se ohrabrila tu priču da otvorim savjetovalište, da nije bilo nekih pet koleginici i kolega koji su me onako gurali, ohrabrivali, ali radili sa mnom razne vrste dekatastrofiziranja. Jedan od njih mi je posebno dragocen, jer je na celom ovom putu od početka do kraja bio sa mnom i u svemu i mislim, moram i to da pomenem. Kako smo tih 12 godina radili, mi smo svašta nešto pokušavali zajedno da radimo i uspevali u tome. Ja sam posebno ponosna na to da smo u proteklih par godina zajedničkim snagama organizovali 45 besplatnih matineja sa psihoterapeutom. To su bili susreti uživo sada kad je korona, oni su online, što se pokazali kao dobro, ali dolaze ljudi iz regiona, budu u proseku 40-100 ljudi jednomesečno, pokrivamo različite teme. Pored toga imali smo i nekih 144, dok sam izračunala, seminara, tribine i radionica, opet na temu psihoterapije. I zaista hvala svim tim ljudima i koji su učestvovali, koji su došli. Ogroman deo ove nagrade pripada njima, posebno mojim kolegama iz Mozaika, koji su ne samo uplovili sa mnom zajedno svoje psihoterapije, mnoge znam sa edukacija, nego su i plivali u tome zajedno sa mnom. Mnogi od njih su mi gurali zapravo u priču šema terapije. Moram priznam da sam ja oklevala, neki od vas to znaju, jer sam bila malo u onom fazonu, ja o treća terapija, ne mogu ponovno supervizije, ne mogu ponovno sve to. Ali nekako su oni eto bili vizionari i smatrali da to ima smisla. I ja sam krenula u to i zaista kad sam pre 5 godina počasti nisam uopšte imala ideju da će to da se prelije na 7 zemalja, da ću imati toliku podršku čak i internacionalnog društva za šematerapiju, kojima sam jako zahvalna, ne samo što su me vrlo brzo, bukvalno po nekoj ekspresnoj proceduri proizvali u šematerapeuta, supervizora, nego su me i pozvali da budem deo odbora za obrazovanje supervizora i stavili ulogu da zapravo edukujem jedan deo edukacije držim za sve supervizore u okviru centra u okviru tog internacionalnog udruženja, što je naravno ogromna čast. I nekako tu mi se odmah javlja asocijacija na naš savez, jer je savez uradio sličnu stvar tokom pandemije. Ja sam se prijavila, oni su me, kao bih rekla, vrlo rado i s pune podrške pozvali da budem supervizor svim mojim našim divnim volonterima koji su stvarno mesecima izgarali pružajući tu pomoć. Ja sam tu užasno mnogo naučila, baš zato što sam radila s ljudima sa kojima inače nemam priliku u tolikoj meri da radim, stvarno i sam tome jako, jako, jako zahvalna. Kad pričamo o ovoj edukaciji, moram da kažem da ja dugujem ogromnu zahvalnost i svim koleginicama i kolegama koji su me pozvali da dođem u njihove zemlje. Jedno je moja dobra volja, a drugo je, jel da to neko vidi kao i prepozna kao neku vrstu resursa i želi da ponudi u svojome zemlji. I to su zaista bili sjajno organizovani treninzi sa njihove strane, nezaboravna druženja, pozorišta, happy child modovi, jel, putovanja. Mnogi od njih su mi postali prijatelji u ovom procesu, što je ako posebno bogatstvo. Zahvalna sam svim svojim edukantima, neki od njih su i sami edukatori, što je za mene onako bilo stvarno fenomenalna čast da mi ukažu to poverenje i otvorenost dok mene uče. Moram da kažem da kad je šema terapija u pitanju, ogromnu zahvalnost dugujem i drugim kolegama, klijentima, novinarima, jel, nepoznatim ljudima koji su širili dobar glas u šema terapiji i radili na tome da se ona razvija. Posebno hvala Psihopolisu, koji je pristao da se nama objavi Osmislite život iznova i pomogao da on to zaista postane vrsta psihoterapijskog bestsellera, jel, i da stvarno gomila ljudi čuje za ovu priču. To je i meni bilo ohrabrenje da i sama krenem da razmišljam i uplovim u te neke izdavačke vode. I mi sad, pored kartice za psihoterapiju ove knjige, jel, izdali smo još jednu reći nešto o tome i planiramo su sad redi izaći još dve.
Pričajući o šematerapiji, a i o razvoju psihoterapije, i ovo je posebno važan moment, jer nekako nema razvoja psihoterapije, ako opet vam neko ne otvori vrata da je razvijate. Ja tu veliku zahvalnost dugujem inicijativama kao što su Pričajmo o tome, Asocijacija edukativnih praksi, Domu omladine, Ustanovi kulture Parobrod, Coaching centru Sinergija, podcastu Radljamo osjećanja, Banja ljudskom jesenjem čišćenju uma, koji su mi dali prostor da šeme prikazujem i delim i van profesionalnih krugova. Znači, oni su pravili razne vrste tribine i radionice za građanstvo i zaista u tom smislu radili na širenju te vjerojatno dobre vesti u vezi sa psihoterapijom. I to što se šema terapija toliko razvila, zajednički uspjeh svih nas zaista. I to negde moram da kažem. Ono što isto bi da pomenem, jel mislim da je važan deo i razvoja psihoterapija i ono za mene neke važne lične priče, je da je meni uvijek bilo važan društveni angažman, znači i priča ne samo o razvojnim traumama kojima se šematerapija uglavnom bavi, već i socijalnim traumama. I verujući u važnost ove priče, osmislila sam i sa kolegom pokrenula projekat Trauma naša priča. On traje već 3 godine i od tada smo imali neka mini istraživanja. Pokrenuli smo Facebook stranicu, web stranicu gde ljudi mogu da dele i polovi preko 70 njih i podelili neke svoje lične traumatske priče. Organizovali smo nekoliko tribina u saradnji s Domom omladine i Fakultetom za medije i komunikaciju za ovu našu današnju priču. Posebno je važno to da je ta tribina na PMK-u bilo predstavljanje kako 13 različitih psihoterapijskih pravaca radi sa traumom. Sve to pratila i knjiga Trauma naša priča, koja je kroz 32 poglavlja predstavila razne teme vezane za traumu, a 33 stručnjaka, uglavnom psihoterapeuta, pisalo je o tome, uključujući i 15 poglavlja koja su tretirala kako različiti psihoterapijski modaliteti rade sa traumom. U želji da dalje pišemo i učimo o traumi, prevoli smo i sad treba da izađe stvarno jedna vrsta biblije traume, to je Telo sve beleži Bessela van der Kolk. Takođe u ovom projektu, a u želji da damo prostor kolegama, stručnjacima iz oblasti psihoterapije da pričaju o relevantnim aspektima rada sa traumom, nedavno smo pokrenuli serijal Zumiranje traume, to je na YouTube-u, možete da gledate, a pre toga smo imali jedan kraći serijal koji se zvao Heroji traume, gde smo sa ljudima kao što su Igor Jurić, Anmarić, Ćurčić, znači ljudi koji su preživjeli ozbiljna traumatska iskustva, kao što su dobitak dece, rat, nasilje, razgovarali o tome kako su sve to preživjeli i kako su došli do pravog herojskog post-traumatskog rasta. Njihove priče gledalo je nekoliko hiljada ljudi, kako u zemlji, tako i u inostranstvu smo ih preveli, tako da zaista i njima pripada taj jedan veliki deo ove nagrade. Pred kraj, kad smo već kod heroja, najvažniji deo ove nagrade pripada mojim klijentima, koji su stvarno bili moji najvažniji učitelji, motivatori. Ovo nije nešto što kažem zato što to vredi reći, to je zato što je to zaista istina. Drago mi je što smo imali takav odnos da su mogli i da mi jasno, što glasno, što tiho, jel pokažu šta im treba i znači, a šta ne, što su me terali da se ja menjam i razvijam, da učim dalje, što su mi pokazivali da to što radimo ima smisla, savjetovali me o čemu javno da pričam, šta dalje treba da razvijam, jel, kako da se postavim u nekim situacijama. A najvažnije od svega, da, znači, tom činjenicom da se bore i žive uprkos stvarno jezivih iskustava i priča, osnažili su i mene lično i inspirisali me da nekako i dublje osjećam i da više dajem. I to je verovatno najveća dobit koju sam ja dobila od psihoterapije od rada. I sad stvarno na samom kraju želim da pomenim neke ljude koji nisu iz struke i koji nisu iz tog mog dela života, ima život i van terapije, a koji su bile važne podrške na tom putu i posebno u onim segmentima i trenucima gde su naišla neke prepreke, teškoće i sumnje. Moram se zahvaliti mojoj majci koja, iako nije bila mnogo srećena da budem psiholog i psihoterapeut ili žela da budem stomatolog, ali podržala je i plaćala većinu mojih edukacija, svi znamo da to nije mala stvar i da nije jeftino. Moj brat je uvijek bio moj najglasniji, najveći navijač, ono što se meni tiče, čista ljubav. Zahvalila bi se i petorici mojih najboljih prijatelja koji su me stvarno onako i lično i profesionalno dizali kad padnem, ali Bog mi ispuštali na zemlju kad je potrebno, jel, i kad malo poletim. I baci sa kojima već 10. godinu
živim, pa i on mora da živi ovu priču, da sluša, podržava, savjetuje, jel, prati na ovom putu i ovaj, juče sam se to smijela, sam pomislila, on je možda podnio najveću žrtvu ili tokom lockdowna, jel, da bi ja razvijala psihoterapiju, jel, on mora da sedi u kuhinji sa slušalicama satima ili da šeta po kiši i tako dalje, jel, da bi ja mogla raditi, držati edukaciju i ostalo. Došla sam na kraju priče i nekako, kao što vidite, puno je tu različitih akcija i puno je različitih ljudi koji su sa mnom nosili, delili i ovu priču i ovu nagradu. To je nekako juče mi onako baš ostalo kao nešto vrlo značajno. Činjenica da ih je toliko i da su nam se putevi ukrstili, jel, za mene je svakako najveća nagrada. U duhu šematerapije ja ću reći ono, hvala što ste me videli, čuli i što ste prepoznali, podržali ono što radim i hvala vam što ste zadovoljili moje bazične potrebe, bili ono, moji ljudi, moje pleme. Idemo dalje. Ova nagrada je neka vrsta vetra u leđa. U tom smislu pozdravljam buduće laureate koji su verovatno tu sa nama i unapred pozdravljam njihove dosadašnje buduće napore na dalje promociji naše struke. Još jednom vam svima hvala na svemu ovome. Hvala Savezu na nagradi i svima vama na tom što ste mi dali priliku da ovo sve kažem i se zahvalim. Hvala i vama, Tijana. Sad bih zamolio kolege da uključi mikrofone pa da ovogodišnjeg dobitnika nagrade Vladeta Jerotić propratimo aplauzom.